I 10 ljudi s vama Vule sa kanala Vule Gaming Jota i šta ćemo danas raditi jeste i ovo klip nakon 5 mjeseci na objavljivanje ničega, znači nakon ove duže pauze. Naime, razlozi što nije bilo dugo klipova jeste pod jedan... Znači, razlozi što je bilo jeste pod jedan da je bio ovaj koronavirus, tako da nisam mogao stupiti u kontakt s editorom, da nisam mogao spotove da snimamo, znači nije mogao se izlazi. Po dva, onako mrzi me, znači lenj sam. A po tri je ovaj razlog sada, zato što ću sad da snimam i evo objavljam ovaj klip, samo se izjasnim. Pesme će izaći, nastavit ću se bavim repom, nastavim, znači sad ima ove 3 pesme, sad možda su ispale s recommended jer dugo ništa nisam objavljivo, ali zaradile su dovoljan pošten broj pregleda, što mi se to mnogo sviđa. Evo ga ovdje Gio Car, El Šlumpa, svi se subajte na njegov kanal Burazeri, znači tako se zove kanal Burazeri, subajte se, evo maše vam, tako da očekujte njegov stream, live streama, tako da evo rejde ću ga, tako da se subscribe-ite na kanal i subajte se na moj, jer uskoro stižemo do 200 subscribera. Tako da, znači, ja sam samo teo da se izjasnim, pesme će izaći uskoro i klipovi, pravit ću neke klipove u Fortniteu, pa se vidimo, znači, dalje, znači, pesme će izaći i neki Fortnite klipovi, znači, evo, i živ i zdrav sam, znači, sve je u redu, tako da se mi vidimo, doćete na Ogijev live za 2 sata oko 5, pa se čujemo do sljedećeg klipa, ide jedan veliki pozdrav.